se Nano! Dobro, kako mi ti? Evo Nano, dobro je, mašala. Ja sam Nano Dijana. A ja sam Zeina. Drago, ja sam vas Nano već vidjela i upoznala. Jesam, boga mi, gledala sam onaj video kad je Mirsa Tutmić rahmetljiva snimao. Ja. E, reko vidim, Nane, mašala. A jučer ste Nano bili vrijedni, krompir čini mi se nešto ste... Jesu krompir, one vodre, ne moram jasno. Ali su mi, vi ste malo nešto možda i probirali, ha? Nisam ja. Niste ništa? Nisam, sve sidila. A šta ste, skoro nešto ste isto radili? Šljive čep, ono gdje... Ja šljive. E to jeste. Sve Nano slika objavi na Facebook, vidi ga, reko Feri ide što cicka. Ja vidim, mašala. Mašala, kako ste mi vi, Nano? Pa dobro, dobro je, hvala. Koje da. Su godine i koje je, dobro je. Da, koje su Nano godine? Eto, mašala. Ja znam da je preko 90. Jel ne Feri ide? 96. Pa mašala. Vidim. 96. Ja ne znam šta me Allah drži za ovu. Što Nano vas ne bi držao? Da vidimo kak... Pa jes Nano. Da, pobuđenja s druge strane. Da, da, da. 23.11.2000... Ne, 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 datum izdanja. Feri, da se znosimo ovdje datum. 26. godište, u julu ste rođeni. Da, da, u julu. Ja. Julu. Bilo pune, sad je 26. 96. 96. Da vidim. O, snaho mašala. Pa mašala, snaho, jeste se ovo maksu za nas tako? Maksu. Ja sam Dijana. Imam, ja Dijana, ja ću tako obući. I vi ćete. Lože, naravno. Ja sam rekli, ja da čekajte. Hajde ti to, momak, u gas. E, samo da kažem našim gledalcima gdje se nalazimo. Dobar dan, najljepši dan, divan dan vam želimo i šaljimo lijep pozdrav iz sela Mudrike. Sa Vlašića. Sa Vlašića, evo. Opština Travnik. Tako je, napokon sam došla. Koliko sam dugo iščilila, da vi samo znate. I Ferid kaže, hajde Buna, dobrodošla si. Tako je, hajde. Hvala vam, Ferida, mi ćemo nastaviti, odnosno da malo dušu okrijepimo. Ferid, pravi domaćinski čovjek, prava domaćinska kuća, kaže dušni djeci. Vidite kakvim jabukama sam da dočekao, sa ovo su... Da. Ovo su kaničke. Kaničke? Evo ti kaničke. Nije to me ništa nepoznato. Evo je kaničke. Ali će prvo ova kanička ne, da jede, pa će... Pa ćemo kasnije jabuk koristiti. Naravno, naravno. Pričicu ćete dobiti u nastavku, naravno. Nije ti moje unuke obuće. Vidim, Nano. Trostruke. Trostruke. Trostruka obuća. Niko prije, imaš jedne i dok se ne poderu. I one od krama se pravile. Mačari. Kako su se zvali? Mačari. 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 Bila Nano teška vremena. Da Bog da čuvaj. Hoćemo li tamo sjesti? Hajde, hoćemo. Može? Moram. Hoćete da ja vama pomognem? Nemoj me učiti. Nemoj me učiti. Moram ja, polako. Moram. E, kaže me Nana kao nemoj ti mene uči, šta ćeš me ti uči 96. godina, mašala, ne urekla se, alhamdulila. Stigli smo kod Ferida, vama je bila pauza, to je s vama je sve to izreckano, ali mi smo se i najeli, naručali, napili. Što se mene tiče, mogla sam dan onako provesti, ali iskreno da vam budem, došla sam zbog posla, to jest, jesam li baš. Ponekad se i sama zapitam, jesam li iskrena prema sebi. Uglavnom, sada vam donosimo pričicu sa Nanom. Nana ima 96 godina, ja jedva čekam da vam donesem ono što će Nana sve reći, a ja sam sve to poslušala ranije. I uživala i u razgovoru i sve. Nano, to vaša stolica ko kod kraljice. Jel da? Što je rekla, ko ali je? Ko jeste? Jeste, Nano, boga mi! Ko vam je tako lijepu napravio? Ferid mi kupio. A, boga mi nek je. Bila mi ona jedna fatična i neki dan kada ovdje pučila. I moj sinko, ja se... Slomila se i ja se skrhala. Nevrta sričom nisam u Barcelonatu. I sad vam kupio ovu pravu, znači nema joj... Jel da? Jes, tako treba. E tako, Feride, neka si, boga mi da vidim ja. Ja ću hama na ljuljačku, ne da kolega vam zapovijeda, kaže da sjednem ovdje. Nano moja, kako bi meni rekao ste koliko jetrva imate? Imale? Koliko si imala, Nano? Sedam je nas bilo. I samo sam ja ostala najstarija i najmlađa je to ostale.
A ja sam čula, Nano, i da ste u ovom selu ovdje, a i okolnim selima vi najstariji. Najstarija. Mašala. Ali, Nano, vi ni bora nemate. Lice ko u djevojke. Eto, Nano, pa bar bi vam 20 godina uzela. Ja pa znako svako mi god dolazili su mi, kažem ti, to i to Mirso, da. Tri puta, vodio mi čeri, fine mu peći. Rekao da mi, da mi se nije sunuci poželjala, ona bi jednu ostala sebi. Ona se nas nije, bibi, kaže. Vi odmah bili vegeni sami. Ja, odmah. Ne bižim kaj ništa, ni krava, ni vaca, ni koza, ništa kaže ne bižim radi. Ona e tako ja snaha treba, jel da, Nano? Jel da, ja. Ja? A sad neće puna. Hoće ova vam je sada vrijedna mašala. Hoće ova, moj dragi, da hoće sve. Hoće, hoće. Sve ona hoće. Ona nama, Nano, doručak za čas, kahu za čas. Ja, ja. Sve. Sve. Tako je i meni. Joj, ne ustane, ne probudim se me na čaj, stoji na stolu. Svaka joj čast. Jes, Boga mi. Svaka čast, i to Bome kako nam sam, kažem ti, kuk izgubila, to mi je bavik. A vi ste se, Nano, oporavili, hodate i sve, pa, mašala. Pa moram sa čapom. Mogla sam ovako pječke, ja man sad ne mogu, ne snijem. Zabole me kukovi. Kukovi me zabole. I onda ne snijem, ako uznijem čap, ama malo prohoda, malo tamo do puta. I vratim se. A da idem kut po selu vama, da li imam snaha. Ne mogu vići, ona mora sa šapama daleko put. Ne mogu, rekao Boga mi. Ne mogu ako dođe, ako nešto ću ja. Oni dođu vama? Dojdu, dojdu, hvala Bogu, dojdu. Nano, ja sam čula da imate i bijele pčele u pancu. Imamo, kakve su to pčele? Nema, med je sladak, da ne. To znači da su se od unučad, unučad, jeli tako zapamtili ste, od unučad, unučad, ja, jeli ja, tako? Ja, ja, je. Koliko imate bilih pčela? Ne znam, ja sine, sam feji. Ja sam neke smena sine. Nisam nikad išla ne, ni u džamiju, ni u školu, ni ništa. Samo čuvala tog sam bila, ja sam od jajca. Od jajca ste? Ja sam od jajca. Samo me gonili, oca nisam ni upamtila. I gonili me sine svuku da nisu mi dali ići u školu. Prije žensko nije moglo u školu. Pa nije, nije da, moglo. Nisu dali. Nisu samo dali. Žensko da radi kućanske yes poslove, a muškarac je kofol glavni. Jes, jes, tako je bilo. Kako ste vi upoznali, Nano, vašeg muža? Ovdje mi, mati, udata dole za ocami. I tako hodali ovdje, dolazila ja ovdje, bilo onda, onda bilo prela odmah. Ama nije bilo koliko sada. Nema, ako sidiš ovako dole, ne smiješ ni blizu. Nema! Ne smijeta se dodit. A rukavice su vavi bili dovoljni. Isto bilo zavijeno, vavi ih je bilo to njoj. I vi se begenisali nije, i ja ovdje došla i rekne, ko sirotinja. Gonili me svukuda. Hoćeš li, hoću, ja ovdje došla, došli mi s konjima. Srbove su mi došli s konjima, pome u jajce. I doli vona kad su me izlali, brat mi je izletio, ne da mi. Ne da mi. A milicija ima ostupte, kaže. Je li sila bila? Reko, nije. Ostupte. Mi idemo vona, vamo gore kući, puća ništa. Šta puća? Ubi niko nikoga, usu smađa tamo ranilo. Ubilo me, kaže, iz sela. Haj, stade, milicija ne da ić. Kad ga prikopa u njega pištolj. I kako je okrenuo, nje, ovako se... A, sam sebe? Sam sebe. I tako sine, onda nosila naprave i donili ga ovdje nosilama. Eto ti sine. A što vas nisu dali, da niste bili mladi mnogo? Pa mlada, nisam se mogla vinčati, tri put na cekaru jajce vodio. I mati mi dolazila dole i brat i nisu mi dali. Pa ja mlada bila. Koliko je, Nano, bilo godina vam tad? Ma nije, mislim, nije ni 15, kakvi ona. Uuu, Nano. Ma nije bila moneta. Kaže 17. Ba ne znam, sine, Boga mi ja. Uglavnom niste bili punoljetni. Nismo. Nije se moglo to tako ovak. E, nismo se mogli vinčati, okrem nije roditelj došli.
Onda odem ovdje, ozdolj nam dadne u potvrdu zajca i odem, sekar mi vodio me, odem u Crvena konak. Nisam onda ko bila vozila. Tu smo noćili i onda on, dojdem čovjek i jedan je od Višegića crni bio. I dojdu i vinčaju me i jedete. I mašala se. Kasnije koliko ste djece nano imali? Desetera sam i rodila sine. Pa mašala. I mašala. Da Bog da i ti rodila. Puno nano. Ali neka djece mašala, tada neka se uvijek i malo... Najću pričat djeca sine. Jesu, Boga mi. I znaš, povlačila sam i petero. Ono se mlilo, radilo se sine i umri nosila. A ja trebam se porodit, ja ne smijem tamo. Umri ovdje nam je mlin bio. Ja ne mogu na niko što je bio. Ne mogu da dignem one žaki. Ja naslonem ako na stomak. Ja istresem žito i dojdem kući. O, vraga me ne pojde, odmah stomak put. Haj to i da, nisla nikud nišli, nije se. Želo se, radilo se, bona da Bog sačuva. Kad vraga ja pobacim. Kad tamo kosili na krču, bona, čajru. I udare stožinu mi, diverovi čovjek. Golema stožina, baš ko harma, ne znam znaš li ti. Taki je bio. Čita plast ono baciš. Aj neće niko nas je naoče dlone. Mi nazvali dlonom. Zlonom? Ja. Ja. Opet tako gazila oni basali i završili mi. Aj kaži, ama nema. Ko sirotinja nije bilo ni konavca sine, ni grane, ni ništa. Aj čovjek mi halil, kaže, spusti se, mi ćemo te dočekat. Ja se spusti sine, ja panim tamo. Ja dva, tri dana ja opet povac. Djete. E tako mi, a dvoje umrlo svoje smrti. E tako sine bio. Djete. Znači puno se ranije radilo. Nema, jesi trudna, jesi žena, nisi. Ništa, samo hajde sine. Ja nema šta nisam radila. Kad sam došla. Nema Bogu šta nisam radila. Orala, zubila, vrla. Konja čuva, gonjala. Nema, ovce čuvala, krave čuvala, nema šta nisam radila. I ako posiješ sebi imat ćeš, ako ne posiješ nema, nije to onda kupiš malo šećera i soli, to ti je sve bilo, starišina. I hajme, bavi kumri goni. Sve moraš naradi da bi imao. Sve. A vi ste živjeli u zajednici, jeste svi sve, zajedno? Sve smo bili tako. Koliko vas je bilo u kući? Bila nas je sina, ona neće, one su mudre bile, one mi djetrve. Neće one, ne znaju bajagi, a znaju ona samo što su lopavi, a kad smo se podilile, sve znaju sine. Šećira vas Graćana, ona šta je sjena sadla, ne znam ja kaže, sjena završi, samo dlune. Kad smo se podilili, braga, ja gledam, vidite, reko što se zna da šećira, mudre bile ja, huda, aj šta mi god rekne, ko sirotinja bila, aj šta mi god rekne, ja i hoću. Aj cvekar nije pa je djeca bolio me. Nadlo onaj cijati žito. Ono bi bacar žito sili, onda zubača bila zubili. I sve ona kaže znade. Ja vidim šta vi radite tako i ja. Tako i ja. Irana moja. Bila je onda mladost je. Kažem ti, nije onda bilo, samo se sam meli. Šenice i ječma, piramini. To sam melji skuhala sebi hljebi, tako bi. Po tri hljeba bi se suhala, nadam. I svekrba bi nikad i ona, nikad ona neće. Hajde do ona, i bila bi jedna zava. Hajde ona će. I kažem to ni hljeb razlomiš, ideš. Bilo je brate mlika i sira je bilo bavik. Mogu sjist, u hajvan bilo. I kažem ti, bilo je patnje brate. Onda golina nasade. Ne ima. Ajde ono kudolju si, pa posije, pa je nabiješ je, pa je opredaš natrga na ne grebene i onda ne izlačiš, onda u noći, ama ne, da ne struje, pravo mjesecom predaš. I onda kad napredaš, onda opereš i tako napraviš, osnuješ i navijesh.
I onda kaže, namučila se ja iskat. Je li se kad moglo odmoriti da se ništa ne radi? Pa jesam se mogla odmoriti. Jesam ko bila mnoga čelja od ona. Jesma se mogla. Ovdje. Ajde, bole. Kažem te, majka. Hvala Bogu, neke sada. Nek nije bila patnji. Iako otkaš sebi, imat ćeš i obuć. U mene diver jedan. Ja znala tkat. Nijem stana. Kaže, on meni zove, a on je bio majstor. Kaže, napravit ću ti, kaže, stan uš mi gaće skrojit. Oću, Boga mi halile, rahmetlimo. Ja bijem ja mu skrojim u gaće. Hajde, Halila, da izmirimo ti, da te udržim gaće, da sastavim. Rahmetlimo. I kažem ti, ako što... Nima. Kažem ti, nije sam uzimala bona. Kavi ona dio, ono prži. Pšenice, ječma. Tako je se pila kava. Nije bila prava? Nije, ma kaki, i ne znaš kakva je. Pa ja, od ti kavi. Onda dimka nikakva posebe. Da. Onda uzmano u dimku. Nima šta nije sine bila, met. Hvala Bogu. Hvala dragom Allahu. Danas, Nano, sve drugačije. Sve drugačije. Ima li druženja ako prije? Ima li nema. Sada da žene idu radi, nema. Da se ide s pjesmom na nju? A isto kad sam bila gore, nikad sve krva nije dala otiš, nikuda. E vamo sa Halilović ima selo. I moj tika sam djeca su izrodila. Ja nisam nikad otišla. Kad sam otišla vamo gore na Vibrig, zvali mi Brig. Ima tamo selo. Kad nije znam niko se oženio, mi se zagovorile ićemo. Kaki ić, nema idina. Hajte, ne znam, ne radilo se ništa, nema ić. I nismo, kažem ti, nisam nikad došla dok nisam zicu izrodila. Ona je bila stroga, Nano, jeli? Svekrva bila glavna? Glavna, ona je svekar. Mm-hmm. Oni su bili glavni. I mora se slušati, i moraš, nema. Moraš, šta god reknu, moraš. Znala, ne znala, moraš. A džaba čovjek što je tu? Niko se ne buni? Ode, ništa ko se ne buni. A, Nano nema, moja. Nema, sine. Šta ja bi tako vrijeme bilo. Hvala Bogu kad je sad. Samo eto, ne valja što vas neće, ne voli hajvana, ne voli. Tu. I onda hoće samo se ta ja šminka, ne, nikad sam nije u nas se malo, ako bi najdi, mora ono crveno, pa se malo namaže. Malo da se zarumeniš, ja, malo na usne. Ja, ona, ja, sine, ja. Ne daj Bože, brate, ni praunčadima onoga života. Ama sad ne sije niko, malo posije svih kompira, malo luka, malo graha, malo, nije lihno malo. Al Nano, kukaju da nema se, a ne radiš, brate mili, kako ćeš da imaš? Pa ja, ako neš rad, ne moraš imat. Moraš raditi, imat ćeš. Pa ja. Kaže, ko radi, ne boj se gladi. Tako je. Ja kaki, onda je bio fin ljebuna kad bi skuhaja sada i... Povliki vuna oni je. Znači, bilo vas je mnogo u jednoj kući. Mnogo. Valja to na hrani. Kad sidemo, sine, sofra je bila golema. I ti se sve poniže. A ne smije ti... Ti ne smiješ ići kod čovjeka. A, ne da svekar. Osim tamo... Neško od njega sidi, tamo je njidi. I onda sve kaške ne bile. Drvene vuna kaške. Ne znam, jesu upatila, ali ti kada bi, one drbane kaške su bile velike. I to za brinu nestane, ako ima dicu, ostane gladan, hoćeš ti djetetu dati, nema, gladan si. A me to kaj ti bila, vrte, mlika i sira je bilo mogla si jis koliko si cila. One su cegare bivale pod svekrvavi, pod mari, bilo ognjičeno veliko. I razli, i zajtra muškinja kad ustane, oni su poplabili. Pojeli sve? Pojeli oni, kajmak. Kažem ti, znaš šta, eto ima je, hvala Bogu, hvala dragom Allahu, koji je Allah dao mi. Šta sine, eto Bog mi dao moju dicu, hvala Bogu, pazi me. Eno je nevista mi, ne ima, kažem ti. Bolje živim, hiljadu puta nešto mi je čovjek. Čovjek uvijek bio po najmu, uvijek radio.
A sad ima svašta gume. Nema šta ne imaš. I vidite i naroda dođu, je li tako idu, hoda narod? Ja, ne, slabo hoda. Nema puno. Neće sad narod. Ne hoda se. Pa evo mi se zamaksudili iz Srebrenika da vidimo to selo Mudrike. Ja. Skoro se ne bili Srebrenika. Konano. Ne zna, to zna Ferid. Bili neki, jeli Feride, drugovi, prijatelji? Bili prijatelji iz Caga. Iz Caga, evo veliki pozdrav za Cage. Iz sela Mudrike pozdrav za Cage. Kogoda je bio da nam je posjetio na... Bile nam ovdje nešto spremila. Spremna, dolazili, sidili, Bog sam i znade. A onda se vikend su oni govor zauzeli. Otišli i karim tima društva. I niki su dan Hrvati mi ovdje dolazili me snimati. I oni su me snimali. Svi snimaju? Ja sve snimaju. I to vama naravno ne smeta, jeli? Ne smeta meni. Neka narod gleda. Nek narod gleda, ma ja. Samo nemam penzije, to je. A joj, da može jedna penzija ja, na to, bilo bi dobro. Nema penzije. I sad da ima penzija, neka ja sam zadovoljna sa svojim stvarama i sa svojim Bogu. Samo je tima sa toja unučadi, dojdu danas kodica, naučila i dati markicu. A ja nemam im dati, reko nemam ja sine. A njih nano bome ima puno. I unučadi, praunučadi. Ma ja bona, i lete tebi. Koliko Ferid, evo Nana mi je rekla da se ne sjeća na početku koliko ona ima tih svojih potomaka. A ja sam čula baš od tebe Ferid da ih ima jako mnogo. Pa Nana ima potomaka dva autopsa. To je, evo ovako, ima 7 bijelih pčela, 38 pravunučad, 18 unučad, 4 djece, 16 snaha i 12 zetova. Ja, a ne, ove, Nana. A nemam diverova, nijednoga. Nema nijednog. Evo kaže, Feri, dva autobusa bi mogli na tovarica sa vašim pisi na tovarici. Trebala je oto na ruči namazić. Da se potrpaju. Ama ima i suhuda. Sug je po svijetu, jel, Nano? Ja po svijetu, ja. U Americi, u Švicarskoj, u Americi, u Švicarskoj, nema i nema. Jel se oni, Nano, javljaju? Sjeti, jel se oni vas? Pa sjeti, dojdu, sjeti. Nano, vi mi sad ne hodate, nigdje ne možete, jel tako mi rekao ste? Ne merem, niku sine. Samo, eto, Karin, ti moram vamo otići do nakraja i tamo. I unidem tamo kad je ono vruće. Unidem tamo, ima sečija. Pa legnem, sidi. Tako. Nano, ha. Vi ste neki dan čepali šljive. Jesmo. Jesam. I onaj džem što sam ja probala, to ste vi pravili, znate. Ne, ništa, nisam ja ništa, samo ja znam ispučiti. Pa dobro, ne mre. Pa ne, moralo se i to pripremiti. Mora. Mora i znači, vrijedni ste vi šta možete tako moram, dok sjedite. Moram, ja igra sam poučila ovako i slučim gra, moram što moram. Vidjela sam ja. Ono da ga da nema onoga. A ovako što god ne merem, Boga mi, ne mogu ti. Skoro ona, ne znam ko su pošle, ostala ovako živje baš. Ne znam ko učini, kaže skloni na, ne skloni to joj, ajte vidi ja kaču ću skloni sa šapom. Ja sam ustala sa šapom, ono suđe oprala, slonila. Kad su ona došla, kaže, evo Boga mi je Nena, kaže, oprala, slonila. Pa mogli ste, Nano? Pa ja sa šapom, ne mogu priz ruke. Onda ima voda mlaka, ima bilo rodno obrata. Ima se. Vi danas ništa i ne morate da radite. Hvala Bogu, vi imate ništa, ko radi ja, za ništa. Vas. Ja ima, hvala dragom Bogu. Moj me hasi, peri moj, pazi me. Ni svoje djete ne pazi ko mene. E, mašala svaka čast, Nano. Dobro, znači djeca, dobri sinovi, sve je dobro. Ja, hvala Bogu. Sve je dobro. Ja. Nano, vama hvala što ste vi htjeli da pričate sa nama. Hvala vam što ste nas primili i vi i vaš sin Ferid. Vi ste nas gostili ko hvala, svoj rod. Hvala vam. I kad ste došli napitali ovdje i došli na pa mjesto. Morala sam vas upoznat kad sam vas vidjela na videu. Evo rekao meni Nane. Vidjela sam ja i tebe. Kad ti tamo snima žena i rekao, a mona bavih rekao rukama mati. Jes, Nano. Yes. Ja ti sve smorim. Yes. Nano, opet ako Bog da vi
vidimo se mi. Ma nemoj, neću li, dragi Allah, da i umrem, Bona. To, be, jara, bi, Nano. Ma doći sam se naživila, Bona. O, Nano, ništa to. Eto me idućeg jula na rođendan. I meni je u julu rođendan. A. Ostanem par dana, pa slavimo zajedno. Nemojte, Nano, tako, ja sam se najavila. Ja sam tako, Mirce, nemoj me bole, Mirce, manice, hoćemo, Nane, hoćemo, Nane. I on je vas iznenadio, došao vam za rođendan. Jest. Jest, i on ide jedom. Tako je, ali Nano, to su lijepe uspomene. Jesu. Jesu, jesu, fine uspomene. Boga mi ga žao, kad mi Ferić kazao, kad umro Mirca, da, dana moja, rekao, ljuti, mlad Bona. Vidite šta će, Allah mu dao smrti, ne mreš. A ja, onako je bio krupan i mogao jest Bona svašta kad bi dođe. I ja, kažem ti, pričao tako koji ti je. A ja sam vas, Nano, sad pitala, jeste videli manju osobu da više pojede? Kaže, imala si šta, da bude živa? Jesam, Nano, sve sam obrisala. neka se, halal te bilo. A hvala vam puno, Nano, ako Bog da, mi sad nastavljamo sa Feridom, nećemo mi kući do mraka, eto mene opet ovdje. Dođi, i noći ako hoćeš, moraš i noći. Pa eto, ako ostanemo pokasno, neka me, jel da? Jes, neka te, makar ću te na namo slepat umije. Neću vajda sa guskama, Nano. Hvala, Nano, puno, Nano naša. Hvala, hvala puno. Hvala i vama, sine. Bog ti dragi dao zdravlja i vama, Nano. Hvala i vama što ste nas pratili, hvala vam što ste tu. Ja se nadam da ste mi uživali u ovoj priči. Ovo je prva priča tokom naše današnje posjete ovom selu Mudrike kod Vlašića. A ja nastavljam dalje. Imat ćete vi i naredni dana da gledate mnogo toga. Najljepše pozdrave vam šaljemo i selame. Nano, ćemo selamit koga? Po selami, ne, tamo u Švicarskoj, po selami unuke. U Americi. I u Americi. Smailu. Sve koji znaju Nanu, selamimo i poseban pozdrav za Cage.